U nastavku Budilica imamo i gosta u studiju i pričat ćemo o jednoj interesantnoj temi koja se pre svega tiče mladih u Boru, kojih na svu sreću ima zaista dosta. Zapravo pričat ćemo o aktivnostima u okviru obeležavanja meseca mladih, o kancelariji mladih, o planovima koji nas čekaju za naredni period, o nekim njihovim projektima, ali naravno uvek ima i nekih problema, pričat ćemo i o problemima, pričat ćemo i o nekim aktivnostima koje su već realizovane u toku ove godine i naravno svi koji su zainteresovani, a mladi su ili se osjećaju mladima, mogu da se priključe kancelariji i daju svoj doprinos u stvaranju boljeg okruženja. O svim ovim temama, ovoga jutra pričamo sa Marinom Pankalujičić, koja je iz Kancelarije za mlade grada Bora i koja će nas naravno upoznati bolje sa ovom situacijom ukoliko na žalost ne znate, a trebali bismo svi da znamo da je kancelarija, ako ništa drugo, prvo vizualno lepo sređena i nekada je to bilo možda i ruglo Bora, sada baš lepo izgleda. Marina, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na pozivu. Pa pre svega da se osvrnemo, iza nas je jedan mesec mladih. Zapravo iz godinu u godinu nije dan, nedelja, sad je mesec. Takođe, volila bi da to bude i cela godina, ali naši mladi u Boru, pa sad zavisi od njihove zainteresovanosti. Ove godine smo imali baš dosta, mislim, prijavljenih samoinicijativno. Jesmo promovisali po osnovnim i srednjim školama, moramo, to nam je, mislim, oni su naši najbolji partneri. I zaista sa oduševljenjem ne mogu da kažem da je zaista bilo dosta mladih ljudi i deca. Znači srednjoškolaca uglavnom, pretpostavljam. Pa srednjoškolaca, neko ko je punoletan i ko možda brine pre svega o sebi, a i ko ima dovoljnu svest o sebi. Pa kakvi su današnji mladi, današnja omladina, kakve? Jer svedoci smo toga da nekako mladi iz godine u godinu brže sazrevaju u nekim oblastima, a za neke oblasti su možda malo na zadnji u odnosu na naše generacije. Kako je ovako tvoja slika otprilike? Pa ja sam na ovom mestu nekih godinu i po dana, ali i ranije sam sarađivala sa omladinom. To što kažete, i ranije i sada generacije su se promenile. Pre svega to ukupno znanje. Današnje generacije znaju mnogo više i mnogo toga im je dostupnije nego nama što je bilo. Mi smo morali da kopamo biblioteka. Ne znam, ručno smo sve radili, da, teže. Interneta je bilo mnogo manje nego u današnje vreme, ali mislim da današnja omladina, a i klinci, internet koriste u svoje zabavne svrhe i zato se desilo to što se desilo, nažalost. Ali moramo malo da im skrenemo pažnju pa da ih izvadimo iz ta četiri zida i da je to, kao što smo mi sad u subotu bili u Zlotsku pećinu. Prošle subote smo vozili bicikle, tako da je bilo baš zabavno i za njih, a i za nas. Mislim, vožnja bicikle van grada je jedna druga dimenzija nego je vožnja ovde uz patrolu i sve to što treba. Za decu je bilo jako naporno, ali i zabavno, zato što jesu oni bili, ne možemo to da izguramo. Uplašeni, verovatno. Pa, nisu uplašeni. Kad imaju profi bajs, to nije uplašenost. To je malo nepoznavanje terena, ali mogu da kažem da je većina njih zaista dobro izgurala. Iako su bile male povrede, oni su na šetalištu uveče vozili taj isti bicikl. Tako da je to bilo zaista uspešna akcija. Dobro, ovo je bilo više avanturističkog nekog duha, je li tako? Pa da. Da ne gledamo svi u telefone i da se malo... Da budemo na vazduhu čistom i da vide i zapravo prirodu koja nas okružuje tu na domak nas je, a slabo se... Da, Bor je pored Rudarenja, poznati po Zelenom prstenu, tako da smo iskoristili to. Ali će biti u budućnosti za sve ove mlade možda neke edukativne radionice, nešto? Šta ste planirali? Pa zapravo krajem oktobra imamo još jednu konferenciju preduzetničke priče gde je prioritet preduzetništvo. Zato što posle srednjih škola neće svako dete baš da uđe u posao, odnosno da bude radnik kineskih kompanija i onda je to neka druga alternativa. Da, neće svako biti ta struka, rudarstvo. Da, imaćemo i ekonomiste, verovatno, možda će neki studirati i prava. Da, pa kad se budu vratili, nešto da imaju i svoje. Tako da kroz te preduzetničke priče koje zaista traju dugo,
želimo da malo podignemo svest i o njima samima, o njihovim sposobnostima. Naravno, nijedan preduzetnik u gradu nije dobio sve taj rad i trud na tacni. Zato mora da se radi dan i noć. Znači, jedan preduzetnik radi 24 kroz 7 bez prestanka i njegov mozak ne prestaje da radi. Da. Uvek ima nekih problema, tako da želimo da malo bacimo osvrt i na njih. Da, da ih uputite generalno u to zanimanje ili posao preduzetnika i da znaju da nije baš svaki posao od 7 do 3 da. Ili od 9 do 5, zavisno se gde rade, nego da za neke poslove mora da se i pomoče, ili tako? Da. Ili imate neke ovako i zabavne aktivnosti tamo, je radionica, to jest ne radionica, nego generalno centar za mlade, da li radi svakog dana, ko može da dođe, kad mogu da uputimo ovo naš, evo, naše najmlade? Mi radimo svaki dan od 8 do 16 časova. Sad, tokom leta je bilo i malo manje, ali mislim, mogu da dođu kod nas i sa svojim projektom i da nam kaže šta žele. Nije to nikakav problem. Međutim, mesto, neće svako da poteže iz, sa četvrtog da dođe da. Na drugi kilometar. To do, da, da. Tako da je ono, jeste, zgrada je od ruina podignuta u jedan, ono, jedan savremen da. Prostor, zaista savremen. Pa dobro, ali evo i da apelujemo na mlađe, nije Bor ni toliko veliki grad, on pešaka može se preći za manje od sat vremena. Pa mogu da se prošetuju šta bi im falilo. Pa to da, tako? Naravno, uvek. Tačno. Tako da, svi su dobrodošli sa svakim sa svakom novom znači, idejom. Znači, oni kakvu god ideju da imaju, mogu da dođu kod vas, vi ćete im naravno pomoći, uputit ćete ih u to čemu vodi taj projekat, ili tako? Da. Da malo pojasnimo bilo koje oblasti u pitanju. Naravno, možemo da ih podržimo. Grad Bor podržava sve mlade. To je radio i prošle godine kroz projekte, ove mislim da je još malo nešto ostalo, ali u svakom slučaju moramo da podržavamo mlade, zato što na njima sve to ostaje. Dači. Bez obzira na to kakvog smo razmišljanja i stavova, nekako moramo... I najpre da ih zadržimo da ostanu u Boru, je li tako? Da. To je prvenstveno pa, cilja. Mislim, sad kineske kompanije rade svoj posao. Da, olakšavaju malo. Da. A da, jer mlađe generacije generalno su odgajane na drugačiji način, da oni sad i kad traže posao, oni prvo pitaju za platu. Da. Nije kao mislim, nekada, da. Stanje, na primjer, aktivizma i volonterizma je ovdje najveći problem. Prošle godine je rađena serija Tunel, gde su mladi volontirali u prvom krugu, u drugom krugu su bili plaćeni za to što su, ne znam, radili od 8 do 6, taj jedan ceo dan. Tako da se odmah primetila razlika. Ja koja sam radila i prvi i drugi krug, meni je bilo ono teško, joj, neće niko da volontira, ne mogu da im objasnim. Kad im kažem, novac nije nigde spomenut, znači volontirate danas. A pa što tako? Pa tako. Sledeći krug... A nažalost da. A kad je drugi krug bio, verovatno su se više prijavili. Dovodili su i svoje drugove. Tako da je meni ono bilo, ok, znači da vam spomenem novac, koliko će to da bude plaćeno i dolazit ćete sami. Nažalost, to baš i nije lep primjer što tako gledaju, ali na to već pa, ne može naše sutić. Generacije su odrastale na tome da kroz besplatan rad i nauče nešto novo. Tačno. Mlađe generacije ne gledaju kroz tu prizmu. Oni gledaju finansijski samo. Da, ono, ako ja mogu nešto da zaradim za tih par satori, super. Da znam da će odmah da ih potroši. Tačno, tačno. Tako da je to neki od većih problema, na primjer, mislim, omladine u Boru. Ne kažem za sve. Ali, da, ne generalizujemo. Da, ali većina mladih tako razmišlja. Plati pa ćemo da razmišljamo o poslu. Pa dobro, možda će se i to promeniti, nikad se ne zna. Možda evo ih zainteresujete ovim projektima koje mogu da donose kod vas i da vide da su bitniji, jer mladima je naravno najviše važno kad su oni u žiži i bitni. Nim se da malo više naznačuju. Da, to pa smo videli kroz ovaj mesec mladih, gde smo sve snage i umne i fizičke usmerili ka njima i zaista je bilo divno. Videti različite razmišljenja. Ono, ne mogu više. Kako ne možeš kad se spustaš nizbrdo? Šta ne možeš? Samo gledaj kako ideš, nemoj da padneš. I to je, i treba malo više da se slušaju stari.
Pa možda su, da, nemaju tu kulturu, nažalost, slušanja i možda su više onako kao, da kažem, ajde da se izrazim tako nekako sirovo, robotizovani. Postali su svi kao roboti, znači manje koriste mozak. Niko ne uživa u prirodi, ne znam, bile su divlje, borovnice i šipurak. Znaju uopšte šta je to. Znaju, ali malo njih. Da. Probajte ih. A što da probamo? Probajte. Mislim, imate priliku da probate u gradu, nemate tu priliku. A pa ovo je kiselo, jeste malo kiselo, tamo da se osvežite, evo, tačno, i silazite do vode. Ne daj Bože da se desi nešto, ne znam, ja neka apokalipsa da se zadesu u šumi, da li se snašli da prežive. Pa možda bi snažili prvo na internet. Tačno, da, tačno. Ako imaju internet. Tačno, ako imaju internet. Ali to su uglavnom bili deca avanturističkog duha, koja redovno voze bicikle, naravno na ravnom terenu. Ali ovaj teren nije bio toliko ravan, a su izgorali zaista. A dobro, treba tako malo da unesu promene u svoje... Da, i obilazak Zlotske pećinje, koja je u svako doba godine hladna, da smo ih obavestili, obucite se. Tačno. Pa znači, pećina ima neke logike, valjda, za toliko... Pa sad... Mora... Nisu se baš snašli. Jesu, snašli su se. Iako su došli i golih i stomaka i kratkih rukava, imamo mi jaknu, dobro, okej, odlično. Poslušali ste nas, tako da je bilo i to novo iskustvo iza njih. Malo da izađemo iz grada, iz svih dnevnih rutina. A sad da mi samo reci, Marina, što se tiče nekih konkretnih radionica, jer ta će biti u oktobru ili ima nešto ranije, što se dešava sada ovih dana? I škola je počela, pa možda ih i manje ima ovih zainteresovanih učenika. Znate kako, kad je škola... Za učenike je bitna ta nastavna aktivnost. Tačno, da. Posle svega što se desilo, moraju da budu prvo prisutni na nastavi, pa tek onda na neku vannastavnu aktivnost. Koliko sam upućena, svaka škola, osnovna, srednja, mora da ima i vannastavni plan kroz različite teme, da ih edukuje i da malo skrene pažnju, da ih... Mislim da ih skrene pažnju i da ih vrati na početna podešavanja, odnosno da vidi prave vrednosti. To je ono što smo mnogo izašli iz koloseka sa svim današnjim dešavanjima. Pa to je, nažalost, napredak tehnologije i u neku ruku dobro za školstvo, što se tiče opremanja, generalno gledano, fizički, tabla, kompjuteri i to sve, ali, nažalost, mobilni telefoni koji se i dalje koriste u školama. Da, pa to je, mislim, to ranije nije bilo. Tačno. Bili su manji telefoni, ali nisu imali mnogo funkcija. U moje vreme nije ni bilo uopšte, pa eto, odrasli smo nekako. Da. Ali dobro, da, ono... nadamo se da će se to promeniti, ali to već nije do mene i do mislim, vas. Mislim, mi ćemo da se trudimo da imamo što više radionica sa njima, koliko nam škole dozvole, zato što pre svega ti učenici moraju da budu prisutni na času. Posle 14 časova, šta će oni da rade, to već nije briga nastavnika, profesora i onda isti sam učenik kaže, ja idem kući, ne zanima me to. Tačno, da. Dođite za vreme školskog časa, mi odemo za vreme školskog časa, profesor kaže, gubimo čas. Tako da uvek se nađemo na nekom između dve vatre. Jel uspete nekako da ipak da se dogovorite i da usaglasite vreme? To je uglavnom pred kraj školske godine. Kad su već časovi i predmeti završeni i dobijene... Da, kad su već zavedene ocene, ili tako? Konačne ocene i onda tu može. Sad, na početku školske godine, pogotovo u ove, mislim... Pa dobro, sad prve dve nedelje su bez ocenjivanja, pa biste mogli da iskoristite... Pa taman smo iskoristili za mesec mladih. Da, tačno, da. Tako da sad polako oni kreću da se vraćaju u svoje... A dobro, ali kad je dobra organizacija, sve se stigne, iskreno. Da, mislim, mi imamo i poverenje i u naše saradnike u školama i oni se obraduju kad ima nešto van. Sad, koliko učenici to prihvataju, to je malo diskutabilno, ne zanima svakog baš... Da, svi imaju različite interesovanja. Da, a i škole su, mislim, rade na projektima svake godine, tako da uvek su oni najbolji učenici uključeni projekte te tekuće školske godine, tako da je još neka dodatna aktivnost. Ok, za onog izuzetno odličnog učenika to nije problem. Znači, doći ću, nije problem, izdvojit ću sad 2-3, a posle se vraćam knjizi i onda je to zaista za svaku pohvalu
ne znam, upoznala sam devojke koje i treniraju odbojku i rade nokte i odlični su učenici i još su dolazile na sastanke. Pa znači sve je stvar organizacije i dobre volje. U domu omladine, tako da sve se može kad se hoće. Tačno, tačno. Samo da se odrede naravno prioritet, normalno da je škola, jer još idu u školu, a kroz to, a u ostalom upoznaju nove ljude, otvaraju im se možda i neka nova vrata za neke budućnosti. Za neki napredak, tačno, da. Tačno. Ne mora to da bude fakultet. Mislim, nažalost, procena je negde da... Koliko se zapravo mladih i odlučuje posle srednje škole, pogotovo kad su došle ove kompanije, da i nastave školovanje? Mnogo slabo. Pa to, da. Mislim, naš fakultet neke 2012. i danas 2023. je mnogo malo upisanih studenata. To je rezultat i kineskih kompanija. Današnji klince žive život naših roditelja, ne znam, bar mog oca, koji se posle srednje škole odmah zaposlio u današnji. Da, tačno, da su bile takve duše mogućnosti. Ode završi vojni rok, nađe posao, oženi se i to je to. Da, tako da današnji klinci imaju i tu mogućnost da fakultet u neku ruku i ne posmatraju. Zašto da se trudim ja još naredne 4-5 godine kad već imam izuzetno dobru platu i mogu sve sebi da priuštim. Nažalost, sve se svodi na novac. Tako da i grad nam je postao izuzetno brz. U 3 sata je katastrofa. Jeste, da. U zavisnosti i dobra kola se voze, mogu da primetim isto. Da. Što se promenilo u poslednje 3 godine. Jeste. Tako da je, mislim... Da, i to je veća možda njima motivacija, doduše ne dobar primer, da u fazonu kao što da učim školu kad mi je ovako bolje. Da. Mada to se gleda malo na duže staze, ali dobro, možda to shvate nekad kad imaju 20 i kusur godina. Pa sad vidjet ćemo. Da, nikad nije kasno upisati fakultet. Da intervjuišemo jednog učenika sad koji završava, koji se zaposlio kod Kineza u kineske kompanije. I kroz jednih 5-6 godina isto da pitamo o čemu i kako razmišlja. Mada ta deca brzo napreduju. Poznavanje engleskog jezika i znanje u struci, pošto posle stručne prakse odmah ih zapošljavaju te najbolje učenike i onda imaju brzo napredovanje. Tako da... Inženjeri su već... Znači, posle 3-4 godine. Da, iako nemaju diplomu inženjera. Da, da. Tako da je to nešto što... To je veliki plus, a opet s jedne strane, a veliki minus sa druge strane. Da trebamo malo da, mislim, tehnološki pad bi trebao da postoji. Imamo institut, imamo veliku kompaniju, imamo fakultet i to bi trebalo više da se obraća pažnja. Sad, kako ćemo i šta ćemo? Pa vidjet ćemo. Da. Pa evo, Marina, na samom kraju da pozovemo mi opet i srednjoškolci, naravno i ove malo starije, Sedmake i osmake. Aha, znači mogu i niži razredi osnovnih škola. Da, da, mogu. Mislim, sarađujemo sa malo zrelim osnovcima, ali sad... Dakle, kako radi Kancelarija za mlade? Gde se nalazite? Ko možda ne zna, možda ima i takvih? Pa, mislim, i ne znaju. Ovako, radimo od 8 do 16 časova. Svakog radnog dana, ali tako? Svakog radnog dana, da. Dešava se da radimo i vikendom, kad imamo neke aktivnosti već ugovorene unapred. Pozivamo sve mlade do 30 godina. Nije problem da se uključu u naš rad, da volontiraju pre svega i možda da malo otkriju i druge. Imate neku socijalnu mrežu, nešto gde mogu da vas nađu? Imamo Kancelarija za mlade stranicu, Dom omladine Bor, naravno Kancelarija za mlade... Facebook, Instagram ili oba? Oba. Kancelarija za mlade se nalazi u prostorijama Doma omladine Bor u ulici Đorđa Vajferta 11. Da kažemo nekadašnji TS. Da. To je nekad TS bio dobar. Kad se krene, dakle ova ulica kad se krene za bolnicu gore. Da. Pa tu s leve strane. Piše velikim slovima Doma omladine Bor. Ima zaista lepe ilustracije ispred. Tako da pozivamo sve zainteresovane da dođu. Mogu da dođu da igraju stoni futbal. Nikakav problem. Za početak i to dovoljno. Naravno, mi radimo i sa udruženjem Čep za hendikep, tako da nam je ovih dana malo gužva u prostorijama, tako da to trebamo da izbacimo, ima zaista dosta. Građani Bora su humani. Mislim, i razne... I ranije, da, i ranije su se odazivali, da, raznim humanitarnim akcijama. Da, tako da je to nešto što stalno radimo. Ukoliko imate neku ideju, nešto što želite da sprovedete,
slobodno dođite kod nas. Iako imaju neki problem, pa nemaju kome da se požale ili nešto da podele sa vama. Pa dođite kod nas da vas mi uputimo na prvo mesto. Jer opet, vi ste isto mladi, ali ste malo stariji od njih, pa ste možda prošli već to, pa možda im je lakše da podele sa nekim svojim vršnjacima nego sa roditeljima. Naprimer, pa to je, to, to je uvek lakše. Tačno. Uvek te sluša neko drugi, yes, nego onaj u kući. A i uvek roditelji baš saznaju nešto tek baš ako mora. Da. Nažalost. Dobro, Marina, hvala puno na gostovanju i nadam se da ovi mladi, ako nisu čuli, imamo mi reprezentativni izdanje ove emisije pa da pogledaju popodne tamo negde posle 19. Pa ništa, vidjet ćemo se za najavu za konferenciju. Da. Onda ću ja vas da zovem. E, tako je. Da. Ali nadamo se da će svest mladih da se malo razbude, što se kaže. Pa potrudit ćemo se, ali moramo svi da radimo istom snagom. Tako ne je. Pojedinci, nego svi zajedno da delamo na mlade. Jest. A ne, okej, okay, prva samo stanica na rečima, su nam omladina, pa posle promenimo, ne. Jest, znači da ne budu reči, nego i dela da se vide. Hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala vama.